Veće interesovanje srpskih političkih subjekata nego prethodnih godina za lokalne izbore na Kosovu dovelo je do podela i nervoze među samim biračima u srpskim sredinama. Pitanje buduće lokalne vlasti mnogi tretiraju kao životno, dok pojedini smatraju da ima važnijih i krupnijih problema koje treba rešavati. Mislim da je u stvari najvažnije da ljudi shvate da imaju jedni drugi samo, zato što ceo taj cirkus sa politikom ovde, čovek ne može ozbiljno da shvati. Mislim da imaju mnogo bitnija pitanja koja treba da se reše pre toga. Kao što su i rekli da će prvo za dogovor prva pitanja da budu kidnapovani, rešavanje sudbine kidnapovanih. Koga ćemo to staviti u tim skupštinskim klupama? Ko će da nas brani? Konobari, zidari, moleri? Ja ne vidim inteligenciju. Da podela među Srbima može dovesti do ozbiljnih posledica, slažu se i oni koji nisu lično i politički vezani za izborni proces. Jedan Albanac je ovde u Gračanici nedavno rekao da posle ovih izbora ni pas gazdu više neće moći da prepozna. Zaista je bilo previše svađe, ono što bi najgore moglo da nam se desi posle svega ovoga jeste da dođu posle ove naše geto svađe Albanci i počnu da nam primenjuju svoju verziju Briselskog sporazuma i svoju verziju zakona. To je ono što nas u budućnosti čeka i za šta moramo da budemo debelo pripremljeni. Atmosfera neizvesnosti i nervoze kako kod kandidata za gradonačelnike koji su dobili najveće poverenje u prvom krugu, tako i kod birača u Gračanici, potreće dok Centralna izborna komisija ne saopšti konačne rezultate glasanja ili do okončanja drugog izbornog kruga.